Dobar dan, ovo su tri tačke na N1. Svaka glumačka priča je drugačija i svaka je zanimljiva, publici naročito. Počev od učenja i studija glume koje se razlikuje od svega drugog što čovek uči u životu do onoga što se dešava posle. Moj današnji gost je svetli primer da ne baš lak glumački život može da se živi sa velikim osmehom i jedan je od naših najomiljenijih glumaca, Gordan Kičić. Zdravo i dobrodošao u tri tačke. Bolje te našo, zdravo. Evo, krenula je nova serija. Da krenemo s kraja. Toliko toga ima da ne znam hoćemo li sve stići da protresemo, ali serija koja se baš mnogo priča jer de facto jeste drugačija od svega što smo navikli da gledamo. Pa jeste, u pitanju je, čini mi se, prva čista žanrovska serija. U pitanju je thriller Ubice moga oca i meni je bilo stvarno zadovoljstvo kada sam dobio priliku da pročitam taj tekst koji zaista ima sve elemente pravog, kako bih rekao, žanrovskog thrillera. Serija koju smo mi voleli i volimo i dalje da gledamo, i bilo je pitanje kako će publika kod nas reagovati, i odlično je prošlo. Mislim da gledanost izuzetna, što znači da taj žanr će proći kod nas na televizijama, što je na moje veliko zadovoljstvo, jer ja sam zaista ljubitelj žanrova i naravno serijskog programa koji se sada besomučno snima širom sveta. Da. Tako da mislim da će to kod nas proći i mislim da neće biti kao usamljeni slučaj. Nije da se i kod nas ne snimaju serije. Ja mislim da su televizije odavno shvatile da su serije nešto što publika, televizijska publika, najviše voli da gleda. Jako se vezuje za junake i strane, ali još više voli domaće. I dosta si ti toga radio, boga mi, u zadnje vreme i na tom frontu. Jeste. Pa, dakle, zapravo šta se dešava sad u svetu posljednjih 15 godina, da te serije nisu, kako bih rekao, one služe zapravo kao neki veliki filmovi koji će trajati negde od 12 epizoda, dakle to su filmovi od 12 sati, gde publika na taj način se vezuje za junake. Ne mora svaka epizoda da ima svoju priču, ali s druge strane, na neki način, evo, kako da kažem, serijski program je daleko popularniji od filmova, nažalost, ali... Da, to je neverovatno, zaista. Zato što ljudi žele da sedu u svojim kućama, da gledaju programe kada njima odgovaraju i koliko god im odgovaraju, tako da jednostavno zašto bi se neko izmaltretirao i otišao u bioskop. Da, i filmovi se zaista, nažalost, snimaju sve manje i manje. Kvalitet je promenljiva kategorija. Jeste. Ali kako vratiti publiku u bioskop? Evo, ja ne verujem da je novac ključni problem. U bioskop se ne ide svaki dan. Kad ljudi imaju za pozorište, a pozorište košta mnogo više i pozorište su puna. Pa jeste, pozorište su puna, ali bioskopi su isto skupi. Ne, stvar je, mislim, malo drugačije prirode. Mislim da ta mreža bioskopa u našoj zemlji je u jednom trenutku skroz zamrla, tako da su se ljudi na neki način i odvikli od odlaska u bioskopa. S druge strane, sada se bioskopi nalaze na nekim drugim mestima koji su okruženi nekim drugim stvarima. Tako da, uglavnom, mlađa populacija, negde od tako 12-15 godina do 20, koji se muvaju u tim nekim vremenima po tržnim centrima, odlaze da gledaju filmove. Tako da je ciljna... Jer im je usput. Tako je. Mislim da im je ciljna grupa sada, taj, kako bih rekao, target, audience je... To su neki tinejdžeri, malo stari tinejdžeri, oni zapravo odlaze u bioskope, a na tome su takođe pomogli veliki američki blockbusteri koji uglavnom imaju te neke tematike koje su, kako bih rekao, stripovskog karaktera, tako da klinci imaju prilike da se vežu za to i da odlaze. Tako da, taj neki raspon između 30 i 50, pa i kasnije, ne idu toliko u bioskopa, zapravo oni su prava bioskopska i ozbiljna publika. Ali imaju pirat. Tako, pa imaju pirat, imaju torente, imaju kablovske kanale, imate mogućnost da sada na kablovskim kanalima pogledate filmove koji su možda stari dva meseca, mesec i po dana. Tako da, zašto otići iz kuće? Da, ali eto, tvoja mladost i mladost tvoje generacije izgledala potpuno drugačije. Kako si ti postao glumac? Kako si otkrio glumu? Ja sam otkrio glumu, da. Pa vrlo je to, kako ti kažem, to je verovatno sam vukao iz kuće, iz porodice. Moj otac je televizijski pozorišni reditelj i kao mali sam imao prilike da odlazim na televiziju, da odlazim na snimanja tih emisija koje on radio. Kasnije radio u pozorištu jednu prilično, evo sad mogu da kažem, nakon 23 godine uspešnu predstavu Ateljeu 212, ljubavno pismo.
I nekako sam... Večno ljubav, jeste, pismo ljubav, božanstveno. Tako je. Da. Ja sam imao prilike da pratim taj ceo kreativni proces njihov koji su Zoran Bačić i Zlatan Fazlagić radili kod nas u kući. Oni su pisali taj komad kod nas. I onda sam nekako igrom slučaja odlazio u pozorište kada se to postavljalo. A pritom sam išao kod Miki Aleksića od 4. razreda osnovne škole, koji mi je bio jako blizu kuće u Radio Beogradu. Tada je njegova škola bila tamo, u stvari ta grupa Radio Beogradu. Tako da je to nekako išlo jedno sa drugim. I onda, pošto sam otišao u Moskvu da završim gimnaziju tamo, nisam imao nikakvu svest čime bi se bavio. I nekako najlakše bi mi bilo da eto, proglasim da ću ići na prijemni ispit Fakulteta dramskih umetnosti. To je baš najlakše. Najlakše. Ali bilo poznato. Jeste. Da, da. I nekako, i eto, upisao sam iz prvog puta sa nepunih 18 godina, znači posle treće godine gimnazije. Roditelji, majka nije bila srećna što sam uspeo da upišem taj fakultet. Ispostavit će se meni tih razloga jasni kasnije. Otac je rekao da, eto, šta je tu je. Nije rekao nemoj sine, to je nesiguran posao. Pa nije, zato što je nekako, u stvari, on je imao tu bojazan da li sam ja talentovan, u stvari, da li imam talenta, da li imam predispoziciju da se bavim poslom, jer u stvari je nezgodno kada ste roditelj, a to se sad meni dešava, mislim kasnije, nekih 20-ak je nešto godina kasnije, da kada dete nešto zaista želi, da li je ona za to, da li ima predispozicije za to, pa sad ako je baš nešto skroz pogrešno, da se to gurne na drugu stranu. Ali, eto, ja sam i ispostavit će se imao nekog dara i u tom trenutku i, eto, upisao sam Fakultet dramskih umetnosti na klasi profesora Predraga Bajčetića i, eto, evo me, 21-22 godine nakon toga, eto. Da, ti si jedan od onih koji zaista nisu imali prekid, ni jedan, i paralelno voziš i svoju karijeru u pozorištu gde izuzetno mnogo igraš i snimaš filmove i snimaš serije i dosta dobro izgledaš nasmejan si, tako da još uvek si živ. U ovim vremenima to nije lako. Treba uhvatiti priključak. Ti si to očigledno uradio dobro i pametno. Pa, znaš kako, ne znam, to ja ne mogu sad da elaboriram u nekoj kao karijeri koju sam imao, ali trudim se da... Imao sam u stvari, mislim, sreće. Mislim da sam imao najviše sreće, da sam imao prilike da radim sa različitim rediteljima, u različitim pozorištima, filmovima, serijama. Tako da sve zajedno, meni je to bilo veliko zadovoljstvo, iskustvo proći kroz sve te uloge i rad sa svim tim ljudima. Jer to su žanrovski različiti filmovi bili. Tako da sam od nekih reditelja mlađe generacije do nekih legendi naše kinematografije, takođe i pozorišta. Tako da, čini mi se da sam ja uleteo tamo neke 96. 97. kad sam počeo da radim. Imao sam priliku da imam tu, kako bih rekao, smenu generacija, da sam zakačio te staru gardu tih pozorišnih i filmskih reditelja, od kojih sam stvarno imao prilike dosta da naučim i tako dalje. Mislim, od nekih manjih, srednjih uloga, glavnih. Da. Tako da, eto, to je to. Da, jedna stvarno uzbudljiva karijera i vidjet ćemo dosta toga danas u emisiji ovako malo, čisto da se podsjetimo. Ali sad kad si pomenuo staru gardu, mi stalno slušamo divne priče koje su možda i romansirane tako iz nekih prošlih vremena, starijih generacija glumaca koji su stvarno bili vrlo živopisni likovi. O tim pričama iz kluba Ateljeja 212 i Srpske kafane, uopšte iz svih živih beogradskih kafana. Jesu li oni živeli neki lepši, zanimljiviji život nego mi sad u 21. veku? Verovatno je to negde okrnjilo i vašu profesiju. Ne, ja mislim da su oni samo živeli malo fokusiraniji život. Dakle, oni su imali nešto što je njima bilo bitno. Njima je bio bitan posao koji nije baš uvek bio, ali su samo radili to. Dakle, od današnjeg glumca, umetnika, se zahteva da bude i svoj producent, i agent, i stilista, i PR, i casting direktor. I mislim, ne znam koliko još stvari, to se zahteva od jednog mladog čoveka ili bilo kakvog glumca koje bilo koje generacije da se bavi tim stvarima i na neki način da razmišlja na taj način. Kako bih rekao... Zoran Radmilović to nije morao da radi. Nije morao da radi. Sem toga, bilo je veće tržište, zato što je bila stara Jugoslavija. Tako da, bilo bi dovoljno da se pojavite, da imate dobar nastup u jednom ili dva filma, nekoj televizijskoj drami, a kamoli seriji,
da na neki način vaša karijera počne. A ovde mladi ljudi i prosto mi, koja neka, evo da kažem, srednja generacija, se igra potpuno promenila. Tako da možemo da pričamo da je teško, što i jeste, ali s druge strane šta da radimo? Ja ne mogu ništa da promenim povodom toga, a ne verujem da niko i može. Tako da, s druge strane, jednostavno moramo da prihvatimo pravila igre i da što manje okrnjeni odigramo to što možemo. Da. Tvoje matično pozorište je Atelje 212, mnogo predstave igraš. Možda nije... Nije, pa da ih sad ne spominjamo da... sve. Pa ništa, igra se evo, to ljubavno pismo od 23 godine i to mi je neverovatno zadovoljstvo da ta predstava i dalje ide. I da ima jako, da je među prvim predstavama koja se proda na repertuaru, što je zaista fantastično. To je predstava Strujosek, po tekstu Aleksandra Radivojevića u režiji Aleksandra Švabića, Avgust okruga Osedž, i sad tu ima Revizor, Sveti Georgij ubi Važdahu i tako dalje, tako dalje. Drugim pozorištima se igra. Ali dobro je što se, evo sad baš da iskoristim priliku da evo ove nedelje u stvari će biti premijera predstave u Ateljeu koja će se obeležiti 60 godina od osnivanja Atelja 212, što je veliki jubilej. Čestitam. Tako da, super, eto, koliko traje. Ja sam 20 godina s tobom igram, tako da, eto, to je... Ti si već stari, da. Ali eto, kad pričamo o Ateljeu i kad smo već pominjali te neke divne starije generacije, taj čuveni klub Ateljeja 212 je bilo mesto gde smo i mi iz spoljnog sveta voleli, ako nas primite, da svratimo ponekad, da čujemo te priče, da osetimo taj puls tog čuvenog F odeljenja, kako ste ga zvali. Jer još uvek živi tako to mesto. Jeste, i postoji ta tabla F odeljenja. Malo su se okolnosti promenile, ne samo kod nas u pozorištu, nego u svim pozorištima u Beogradu. Nije običaj da se toliko sedi pre i posle predstave. Ljudi imaju druge obaveze, porodice valjda imaju nekako ono, ali naravno mi se dalje družimo, samo ne vremenski toliko kao što se nekad to dešavalo. Ali s druge strane, to je mesto gde ćete vi sresti zaista jako zanimljive i neverovatne ljude i jako duhovite. Da, baš jedno posebno mesto, ima svoju magiju. Osim Atelje, igraš u Jugoslovenskom dramskom. Jeste, predstavu Izdaja po tekstu Harolda Pintera u režiji Gorana Šušljika. Igram predstavu koja se zove Spamelot po, kako se zove... Čuveni. Po Monty Pythonima, koju smo postavili prošle godine i to je musical gde velika ekipa nas igra i eto, mislim, čini mi se da dosta dobro prolazimo. Imali smo čak neka gostovanja, smo krenuli da gostujemo. Sad ćemo ići ovog meseca u Skoplje na tri predstave vezano. Tako da, eto. To je fantazija. Tu predstavu, taj musical obavezno morate da gledate ako niste. Retko igra, jer toliki ansambl nije lako okupiti i sakupiti, ali vredeće, vidjet ćete. Gordan Kičić, gost je Tri tačke. Danas vraćamo se za nekoliko minuta posle reklama. Sberbank Super Kredit, naša najniža kamata, uz najviši iznos i najduži period otplate. 40 godina konstantnog usavršavanja i posvećenosti vašim finansijskim potrebama. Jer verujemo da vi zaslužujete bolje i više. Dovoljni su razlozi da svoju štednju poverite AIK banci. AIK banka. Domaća i jaka. Time to live. Veština. Najteže je napraviti prvi korak. Pobediti izazov. Osetiti radost. Svaki naredni je kao igra. Igra koraka koja nas čini spretnijim, okretnijim, sigurnim u sebe i u pobedu. Uspešnim. Srećnijim. Da zajedno stignemo do cilja. Za svaki vaš uspešan korak. Obuća Metro.
Zdravlje je jedina dobitna kombinacija. Prizma Kragujevac. 034-330-200. Future is here. Transport platform. For all. Sberbank Super Kredit, naša najniža kamata, uz najviši iznos i najduži period otplate. Vraćamo se Gordanu Kičiću, koji je gost Tri tačke danas. E, uvek imam dilemu kada dođe glumac neki ili glumica, pa treba da potpišem ispod imena. Da. I onda uvek razmišljam da li ja napišem dramski umetnik. Da. Ili glumac. Ili producent. Da, to je drugo. A nego mi samo reci, kad glumac postaje dramski umetnik? Jel treba da pišem dramski umetnik? Ne. Mislim, barem nešto se mene tiče. Ne znam što znači dramski umetnik. Da. Ne znam, razni ljudi sebe nazivaju umetnicima, pa ja pokušavam samo da shvatim. Ja sam ovo izvođač glumačkih radova. Da, dobro, to zvuči preskromno. Ali zaista jesi i mnogo toga i ušao si u tu sferu produkcije u jednom trenutku. Bio si još prilično mlad, imao si veliko iskustvo, ali dosta si bio mlad za taj poduhvat koji je bio srećom uspešan. Kad uđeš u produkciju, je li to nova neka ambicija ili u to uđeš iz muke, to jest iz želje da držiš sve konce u svojim rukama, da znaš prosto što radiš? Pa, znaš kako, kod svakog je verovatno neki drugačiji motiv. Moj motiv je bio u svemu tome da ispričam priču koja je mene interesovala. Dakle, koja je mene nekako uzbuđivala i koja je meni nekako budila potrebu da se nekako to istraži, kaže i tako dalje. Tako da, možda je to, eto, to je bio razlog za mene. Mislim, s druge strane, definitivno je to jedan ogroman posao koji zahteva jednu, kako bih rekao, drugu vrstu angažmana koja se ne uči na Fakultetu dramskih umetnosti, odseka gluma. Ali s druge strane... Iz iskustva već mnogo toga znaš. Ja sam imao, pošto me uvek zanimalo kako stvari funkcionišu iza kamere, šta je neophodno da, kako se zove, se desi, da bi se nešto drugo desilo. Dakle, šta podrazumeva napisati scenariju, kako to izgleda, kako izgleda snimiti film, misleći ga, to jest montirati ga. I ceo taj, mene to sve vrlo uzbuđivalo, tako da eto, to sam radio. Radio si u Ustaničku ulicu, da. Jeste, dobro je to prošlo. Film je pogledalo u bioskopima preko 50.000 ljudi. Mi smo prodali film HBO, tako da je film, što se kaže, worldwide otišao, što je meni bilo jako bitno. Film je gostovao i dobio nagrade na raznim nekim svjetskim festivalima, što mislim da jeste važno, ali zašto bi sad to detaljno govorili koji i tako dalje, ali... Zanimljivo, uzbudljivo iskustvo, to je bio taj prvi zahvat produkcije. Drugi zahvat producentski je bio Jagodić i treća sezona Oprošteni valcer. To je isto bilo vrlo zanimljivo, zato što treba nastaviti nešto što je već, kako bih rekao, što postoji. Dakle, nastaviti tu treću sezonu s istim autorskim timom. To je meni bio isti izazov. Također sam bio prve dve godine tamo i mislim da je to jako dobro prošlo i to je znači imate da odgovorite na različite zahteve, dakle to je taj format, to je toliko snimajućih dana i tako dalje i tako dalje. To je meni bilo isto super da prođem i mislim da je dobro prošlo. I sada sam trenutno u preprodukciji novog igranog filma o kome ćemo pričati kada dođe vreme, ali trebalo bi da bude snimanje ove godine. Tako da... Baš ništa nećeš da nam kažeš. Ne, ništa. U pitanju, pa mogu da kažem da je film se bavi jednom, kako bih rekao, dosta uobičajenom temom, nažalost, kod nas, pa ne samo kod nas, nego u svetu. U pitanju je film o razvodu. Tako da, eto, to je nova neka tema koja mene sad okupira. Jeste li važna, velika tema. Odlično, znači to je ono što je novo. I evo sad, kad vraćamo malo film, setih se ponovo seriju Ubica moga oca, to ste radili sa Gagom Antonijevićem. On jeste naš čovek, ali jako dugo živi u Holivudu i sasvim sam sigurna da je njegov način rada negde obojen time kako se radi tamo, da on stvari malo posmatra drugačije, možda režira drugačije. Imao si priliku da radiš i sa drugim stranim rediteljima. To su isto iskustva neka koja kupiš i koje nisu svakidašnje?
pa znaš što, imao sam priliku da radim sa, da kažem, tim strancima, ali stvar je u tome što je uvek je manje više isto. A, jel da? Da, uvek je apsolutno isto. A, vidiš, bitno je da, to je interesantno. Da naučite dobro tekst, na kom god jeziku da igrate, da dođete rasterećeni sa predlozima i to je to. Mm-hmm. Nešto slično nam je Đuričko rekao sad nedavno ovde kad je bio, ali zaista naš uvek razmišljamo da kad je negde produkcija drugačija i bogatija, da stvari funkcionišu možda malo lakše. Ne, jednostavno jeste lakše. Da. Mislim, u smislu to neko, kako bih rekao, organizacionom, produkcijskom, da bi se glumci što bolje osjećali da kada bi ušli u kadar dali sve od sebe, ali s druge strane, kada su upale kamere, ono, da. To je to. Nema tu nikakve filozofije. Svako ko priča da je to nešto drugačije ovde i u inostranstvu, nije istina. Apsolutno je svugde isto. Ne demistifikuj nam više. Ne. Ljudi... Samo je neophodno da, da budete stvarno u materiji, da budete sigurni u sebe, da znate taj tekst i da imate slobodu da se igrate. Mislim, zato su vas i angažovali. Kakva je ta strana serija koju si radio? Radili smo seriju koja se zove Poslednji panteri. To smo snimali prošle godine ili da, tako nešto, ili pre godinu i po dana u Beogradu i u Londonu. I evo, imao sam prilike da igram sa Sir John Hartom, koji je jedan ozbiljan gospodin i da, jedna baš ozbiljna faca. Mm. I imao sam priliku da snijem nekih, pa, boga mi, nekih 13-14 dana s njim, jer sam bio njegov partner i u Beogradu i u Londonu. I imali smo prilike da se družimo i izvlačio sam sve neke ezoterije što se tiče njegovog rada sa rediteljima sa kojima je radio, od Ridley Scotta, pa mislim da sad ne nabrajam s kim je sve radio, preko Davida Lynch-a i tako dalje. U svakom slučaju, izuzetno iskustvo, taj reditelj Johan Renk je zaista jedna zanimljiva figura. On je između ostalog i reditelj spotova, režirao je sve spotove posljednje albumu Davida Bowie-a. Da sad ne bi sad o njemu detaljno pričao, ali u svakom slučaju vrlo je retko da zaista stranci su se odlučili za ovu vrstu castinga i poduhvata da kada se priča dešava u Srbiji, na primjer, zaista dođe ovde, uzmu zaista naše glumce i vode nas po svetu gde smo već sve snimali. Sjajno. Ali bilo je baš dobro, carsko iskustvo što se mene lično tiče. Odlično. Putovali smo tamo i eto, mislim, dobro, to je okej. Znamo engleski, znaš, nije problem. Dobro smo se pokazali. Evo, gledam te sad u ovom insertu. Ti si imao zaista fantastičnu sreću da nikad ne postaneš tipski glumac, da imaš različite uloge, različite karaktere da tumačeš. Međutim, evo, u nekoliko poslednjih uloga te vidimo s kravatom. U odelima. A to je potpuno nekako kontra od tvog rock'n'roll bića koje si zadržao i dalje. Ti i dalje na sve te obaveze i sviraš, pevaš. Videla sam da si pre neko veče opet nešto bio aktivan na tom terenu. Važan ti je taj rock and roll? Pa jeste, to je nešto što mene daje mi taj kick, ono što se kaže životni. Mislim, nešto što stvarno me pokreće. Imam te neke gitare kod kuće i onda kada bi nekako uspeo da ih uključim, jer ne isplati se gitaru svirati tiho, onda moram malo da je. Tako da, eto, to je nešto što sam od uvek voleo i volim i voleću zauvek i svaku priliku kada imam nešto da odsviram ili otpevam, ja to. Te si tako vodio i onu emisiju na RTS-u. To ti je baš leglo super. Ma, to je bilo tako dobro iskustvo. Da. Ja bi došao svaki dan na snimanje te emisije jedno sat i po, gde bi upoznao učesnike i bi doneo svoju gitaru, onda bi se uključio, onda bi džemovali, nešto svirali. Tako da, to je za mene... Ali imaš neki svoj bend? Ma, imam ceo život, ali to... Držite se još uvek. Ma ne, oni su ljudi, advokati, poslovni ljudi, ne stiže se s porodicama, jer za to je ipak neophodan kontinuitet proba i rada, ali s druge strane, tako kad uspem da se uvalim negde,
to je onako prva liga. Da, pokušavam da složim u svojoj glavi koliko tebi traje dan. Mislim, zapravo traje ti koji svima nama, ali kako ti uspevaš sve to da postigneš. I onda sam se setila nečega što me isto uvek fasciniralo kod tebe. To je kapacitet tvoje memorije za neke stvari koje uopšte nisu neophodne. Da. Na sve te uloge, sve te tekstove koje moraš znaš u svakom trenutku, svako večer igraš drugu predstavu, snimaš. I Gordan Kičić, inače čovek enciklopedija kada je u pitanju strani film, naročito američki. Da li je još uvek to, da li još uvek gajiš tu disciplinu? Kako da ne. Sve znaš, sve glumce, sve filmove. Ne mogu da kažem daleko od toga da znam sve, ali poznajem i sve što me zanima, ja to nekako zapamtim, jer od malena sam sa svojim burazerom od tetke, Aleksandru Radivojevićem, koji je i pisac, i dramaturg, i svojevremeno i kritičar i tako dalje, koji zaista zna sve, on apsolutno zna sve. Onda bismo se mi preslišavali jedan drugu stvar, ja sam njega preslišavao, jer on znao apsolutno sve. Tako da, to je od malena neka zabava bila. Nas je bilo vrlo lako ukrotiti kao male, mlade momke koji bi divljali. Pustili bi nam film, mi bismo gledali taj film i posle bi ponovo gledali još jedan i ponovo još jedan, tako da. Otud Gordan Kičić često kao komentator raznih filmskih dešavanja, dodela Oskar i sve to, to što vrlo često zna više od kolega. Nije. Samo u stvari kontinuitet praćenja, nešto ako vas zanima. Pa mislim, kako da ti kažem, ti naravno znaš o svom poslu, sve što tebe treba da zanima i kako imaš potrebu da naučiš o tome ili da saznaš. Mislim, to je najnormalnije da znam koji se filmovi snimaju sada, ne samo u Americi, nego u Evropi, koje postoje serije, kakve su pozorišne predstave, što to je, mislim, moj posao, to je da se podrazumeva. Dobro, ali treba imati i kapacitet, prihvati kompliment. Nemoj da si preterano skroman. Znači, producirat ćeš novi film koji si najavio, baš se radujem tome. I kaže mi samo, evo, toliko si već dugo u kulturi, meni si još uvek nekako mlad, ali ti si jedan zreo čovek sa velikim iskustvom. Šta možemo da uradimo da prodrmamo kulturu, da nekako oživi i da prosto stvari koje su nekada imale značaj vrate taj svoj stari sjaj? Mislim na pozorište, mislim na film. Pa ja mislim da se to neće vratiti u obliku kao što nekad bilo. Sada su nove generacije, nove tehnologije, pažnja je daleko skraćena. Tako da do mladih ljudi treba doći na neki malo nekonvencionalni način. I ne znam šta bi ti još rekao povodom toga. Kako da osvojimo one starije koji su možda zapostavili nešto, propustili nešto što je trebalo da vide jer ih je odvuklo nešto drugo? Pa ne znaju šta propuštaju. Pa znaš šta, ja mislim da ta svest o kulturi da je bitna dolazi. Mi smo mala zemlja sa malom kulturom, sa, kako bih rekao, ne velikim tržištem, tako da kultura ne može da bude tržišna, mislim, može delimično da bude, ali kultura treba da ima jedan ozbiljan, kako bih rekao, ozbiljan... Leđa. Da, ozbiljna leđa od strane i države, gde se država, eto, oni kažu da se trude i verovatno se trude, jer ne znam, kako bih rekao, nije jednostavno u ovo vreme raditi u kulturi i za kulturu, ali s druge strane, to je nešto što je naše nasleđe, to je pod jedan, pod dva, kultura je jedan od najboljih ambasadora naše zemlje u svetu, uključujući film, pozorišne predstave i sve druge umetnosti. Tako da, definitivno, ja opet kažem, treba i važno je ulagati u kulturu i podržavati kulturu na različite načine. I onda narod će to prepoznati i ići da gleda. Ili ne, s druge strane, znaš kako, evo, mislim, tebi je jasno kada se neko pojavi na televiziji stalno ili ima svoj kanal i tako dalje, to je jako dobro i onda njegova pojavnost u današnje vreme je veoma prisutna, ali kada glumci ili zvezde koje su, mislim, bili ili tek biće mladi ljudi, onda njima je neophodan prostor, znaš, i oni bi jednostavno morali da budu prisutni od strane medija i šta, mislim, apsolutno... Kako god to. Ali to je jednostavno tako neko vreme. Ali, s druge strane... Prebazići ćemo. Ja mislim da hoćemo. Takođe, zavisi od nas isto što se tiče naše kaste i naše branše. Mi kao glumci ćemo morati da se organizujemo što se tiče tih nekih autorskih stvari i svega. To ste već i čuli. Gledalci verovatno znaju da
postoji potreba da se naša glumačka kasta organizuje oko svih tih nekih stvari, ali to ćemo nekom drugom prilikom. Svi treba da se organizujemo oko svega. Da. Najbolje da počnemo od početka. Tako je. Hvala ti, Gordane. Hvala tebi na pozivu. Bilo je zadovoljstvo. Takođe, Gordan Kičić bio je gost 3 tačke danas. Doviđenja.